Mi smo objedinili sad već prostor Doma kulture i Doma vojske i mnoge institucije u kulturi nisu imali svoje rešeno stambeno pitanje, tako kažem, sad će imati. A razmišljamo i to ćemo i uraditi da u podrumskom delu Doma vojske svaka od ovih kulturnih institucija i galerija i pozorište i dom kulture dobiju još po neki prostor gde će možda smeštati legate, rekvizite. Pored toga radimo na tome da napravimo u budućnosti još dva muzeja, muzej sporta i muzej ćilima, tako da se ulaže u kulturu. Samo ulaganje od 3,5-4 miliona eura u Dom vojske to pokazuje, samo ulaganje u tvrđavu i tako dalje, jer mislim da zaista bez kulture nema one nadogradnje koje je svima potrebno.